Marco! Нова халина! Сама съм ни сашила! Та-дам! Како ти се свидя? О, дивно, дивно, принцезо! Bio je to prvi dan mog novog nameštanja i nisam znala šta da kažem. I onda? Pa možda je čudno, ali rekla sam joj istinu. Da izgleda grozno. Naravno da me nije poslušala i sve jedno je obukla tu haljinu. Mesecima su je svi zvali princeza salata. Princeza salata! Trebalo je da te pošaljem u zatvor, pa se ne bi smejala. Sigurni ste da moramo vuda kako bismo stigli do ostrava Oma? Mapa pokazuje da moramo kroz ovo selo. Zove se, Četronoga? Da, nemate izbora, ali ne brini, to je divno mesto. Živahno! Ovde se priroda razbolela, kao da senke prolaze kroz selo. Imaš odličan instinkt! Ljak! Hej, maturi Borku, jel možeš da ne dišeš u mom pravcu? Možemo da ručamo i da odmorimo. I da se nadamo da to neće da nam bude poslednji ručak. A sada da nađemo najbolju gostionicu. Mnogo sam gladan. I ja, mogao bi da pojedem celog Taurusa. Onda nije trebalo da pojedete svu hranu prvog dana. Viršlo od zmajoćurke. Muljava supa. Fasulj. Prekinite, i ja sam gladna. Gostionica! Pozdrav, prijatelji! Ja sam Ser Persedal, vitez. Gladni smo i umorni od borbe. Donesite nam najbolje što imate. Pogledajte oko sebe. Ovo mesto je čudno. Bolje da odem odavde pre nego što postanemo kao ovi. Ja i nisam gladan. Moj stomak se ne slaže. Moram da pojedem nešto i to odmah. Moj otac je govorio, grickaj pomalo i gladan biti nećeš. Ma, pošto smo već ovde, možemo da probamo lokalnu kuhinju. Ali na kratko, loše izgledam pod ovim svetlom. Nju, hoću nju, dovedi mi je vampirko. Nju hoću. Tvoja želja je moja zapovest, najdraža. O! Kačamak. Ovo je mama Liga. Ne, hvala. Radije ću da jedem blato nego ovo. Neću da kažem, rekao sam vam. Trebalo je da probate onu ribu malo pre. Samo da su im čaršavi čisti od tanjira. Šta kažeš? Ne misliš valjda da ćemo da spavamo ovde? Iako bih čisto iz znatiželje želala da vidim sobe. Je, pravi krevet! To jadilo mi je spavanje na zemlji. Ali ne, mali, to je moj krevet. To je tamo. Hvala! Ne brini, Jugo. Spavat ćeš sa mnom. Ne želim da momka s takvim očima uguši miris dedinih čarapa. Znaš? Malo poštovanja, molim. Ne verujem da ću moći da zaspim. Imam rupu u stomaku. Trebalo je da probam onu groznu hranu. Radije bih umro od gladi nego od onoga. Ruel, pokvarenjače! Dakle, imaš hrane, a nama si rekao... Ova jabukica, našao sam je na dnu vreće. Kad će više da odrastu? Svađaju se čak i mrtvi gladni. Neumorni su zaista. Isključi svetlo. Ja bih da spavam, zaista sam umorna. Za minut. Ne! Odmah! U sve poštovanje, princezo, nema potrebe za takvim tonom. Ne moram da budem fina prema svojoj čuvarki ako ne želim. Posebno kad svima priča da su me zvali princeza salata.
Vidiš li je, vampirko? Da li je tamo? Ne, ne vidim je. Reći ću gostioničaru da počisti ovde. A, evo je. Predivna je. Upamo! I šta radiš u mom krevetu, Jugo? Prekini s tim, devojke su opasnosti! Divno! Dobro je da naš spas nije zavisio od vas. Sklanjajte se, hoću da završim s ovim. Djelo je opasno. Ko je to? Ja sam grof vampirko, lord ovoga sela. Dobrodošli. Ostavite nešto radosti koju ste doneli sa sobom. Molim vas. Evangelina, šta ti je? Dođi, Evangelina. Pridruži nam se. Pridruži nam se. Uskoro ćeš da budeš moja predivno stvorenje. Ti si savršena. Ostavi je na miru, stvoru! Ne diraj, gospoda, se ja ne naljutim! Dvojom će da postane moj, glupane. Ne mogu da ti ukradim senku, iznenađen sam. Nema veze. Sluge, pobrinite se za njih! Ja! Ne brini, imam plan da ih polomimo. Eto, gotovi su. Šta se dešava? Pokušavam da zaspim. Nemamo vremena, moramo da spasemo Evangelinu. Previše ih je, idemo odavde. Ne osjećaju bol, a probajte da ih udarite među noge. To je moja glava. Nisam iznenađen, deluješ glupovo kao i oni. Nisam čak ni pospremili hranu od sinoć. Hej, pogledajte! Šta je to? Šta je s ovim selom? Hajde, idemo u kulu! Sklanjajte se! Stali su! To je zbog kule! Plaše se kule! Zli vampir odveo Evangelinu. Hajde da je spasemo. Divno. To je još jedna pobjeda. Idite dalje. Spasite Evangelinu po svaku cenu. Srećno, Persi. Pune ruke posla. Ugh!
su ti uradili? Personel nije ovde da nam smeta. Hajde da uradimo stvari kako treba. Poslušajte, dedicu. Zašto ste tako ozbiljni? Pa igrajmo. Gosti ste grofa vampirka. Jeste li videli ogrtač kao da je živ? Samo ga ne gledajte u oči. Vi ste neznalice. Moć nije bitna ako ne ide uz stil. Ogrtač me je koštao čitava bogatstvo, ali vredelo je. Bogatstvo za tu krpu? Stvarno? Šta? Sumnjaš u mene? Sumnjaš da je dobro lepo izgledati? Biti lep? Sudeći po krpama na tvojim leđima, nikad nisi čuo za modu i stil. Na! Zar nije rekao da ga ne gledamo u oči? Ne znam da li vredi da te uvedemo u vojsku svojih robova. Ruele, kako si? Jadničak, sad je još ružniji. Polako, polako. Učini nešto za mene, slugo. Uhvati mi ono dvoje. Ruele, pa to smo mi! Šta se ovdje dešava? Šta je ovo, ljudi? To je Ruel. Vampir koga je hipnotisao. Hipnotisao je ovog jadnog starca. To nije fair borba. Biće ti lako da ga pobediš. Ruele, stani! Amalija, da li imaš novca? Novca? Kapiram šta hoćeš. Dobro. Ruele, ko hoće lepe parice, ovo je za Ruela. Evo parica za Ruela. Bravo. To smo sredili. A sada ti. Bravo. Dobro poznajete svoga prijatelja. Probudili ste njegov prirodni nagon. Ipak sve jedno. Za koji minut moja ljubav će imati novo telo? Telo princeze. Ostavi me, Evo! Zarazit ću te boginjama! Nema veze. Eto nam šanse da se družimo. Evo, ti si mi najbolja drugarica. Još malo. Uskoro bit ćeš u mojim rukama, ljubavi. Čekam da te zagrlim. Ostavi je! Zažalit ćeš! Ne pocenjuj neprijatelje vampirko. Tako smo blizu, moramo da uspemo. Baš ste jadni. Pogledajte, njegova ruka, to su demonske oznake. Možda je on čuvar kao i ja. Ti si čuvar?
Zato nisam mogao da ti ukradem senku. Hej, rubilo se, kako si? Seno Kanđo, otkud ti, ženo? Evo me. Za koji minut moje novo telo će da bude spremno i bit ću slobodna. Impresivno koliko dobro kontrolišeš svog čuvara. Pričalo se da je bio neumoljiv. Budala se zaljubila u mene. Tako sam ga pridobila. Zaljubio se. Zažalit će zbog toga. Ti već znaš sve o tome, zar ne? Možda, ali se nikad nisam zaljubio Rubilaksa. Mnogo si mi pametan. Tišina! Kraj čeka na vas. O da, završi sa njima. Jugo, treba da mu skinemo prsten sa ruke. Odmah. Uspeo si mene da spaseš. Ovaj glupavi grof neće biti problem. Ne znam, mnogo je pokretljiviji nego što si ti bio. Seno Kanđa je demon pet elemenata. Ja imam četiri. Nemate šanse protiv nje. Šta? Šta to pričaš? Da si slušao šta ti je tvoj prethodnik govorio, sad bi to znao. Ja sam učio da se borim, a ne da slušam priče. Iza tebe, budalo. Ti si kao miš koji juriša na tigra. Ali pošto ne mogu da ti ukradem senku, ne trebaš mi. Persi! Nestani. Ljubavi moja, nemaju šanse protiv mojih moći. Nikakve. Prekini to i dovrši. Naravno, tvoja naredba je moja želja. O, došlo je vreme, prijatelji. Pomolite se. Tofu! Ne, ne, odlazi! Leteći paco. Super! Pa, ovaj vampir i nije baš tako strašan. Alergičan je na tofue. Ponizili ste me. Kontroliš se. Nemoj da dozvoliš da te opusne bez. Platit ćete mi svi vi. Ne, smirite. Ima da vam popijem svu krv. Bednici jedni, gotovi ste. A malo azovog perja? Persi se vraća. Ipak si ti princeza. Imaš prava ponekad da smaraš. Da smaram? Nisam takva. Možda više zahtevna, znaš? Ali da smaram? Moja glava. A? Prsten! Gde je? Hvala vam. Spasli ste me. Vagner, ljubavi moj. Tišina! Nećeš opet da me prevariš, demonu. Dozvolio sam da me opčini svojom slatkorečivošću. Nisam dostojan da budem čuvar. Dešava se to i najboljima. Kako da vam se odužim, prijatelji? Razmislit ćemo nešto. Uživajte u jelu. Uživajte u jelu.
Još samo Ruel da podseče nokte. Mi! Dopadaju mi se ovako. Kapiraš? Praktični su i imaju stila. Stila? To govori čovek koji je za novcem jurio kao besan pas. To mi kaže devojka koja je prespavala avanturu. Ja sam to namerno uradio da zbunim protivnika. Kapiraš? O, ma stvarno. Ne. Hajde, pa koji muška razgaže da živiš, a? Evo, pljubaću ti, evo nas sviđa. Hajde, slobodno. Ne, molim, sišu moji, molim te. Pa molim vas, sišu, molim te. Molim te.